Gosti, dobar dan i dobrodošli u Medija centar na konferenciju za novinare gospodina Stanka Subotića i njegovih advokata Predraga Marića, Vladimira Beljanskog i Radoslava Tadića. Tema današnje konferencije je iznošenje detalja montiranog procesa koji se protiv gospodina Stanka Subotića vodi pred specijalnim sudom u Beogradu. Nešto više o tome govorit će njegovi advokati, a naravno gospodin Stanko Subotić će takođe govoriti i odgovarat će na vaša pitanja. Reč ima gospodin Radoslav Tadić, advokat, član advokatskog tima gospodina Stanka Subotića. Ja ću vas zamoliti, ukoliko se niste upisali u spisak, da to učinite nakon ove konferencije. Reč ima gospodin Radoslav Tadić, izvolite. Hvala. Dobar dan. Pošto je više od 4 godine bezuspešno čekao da mu sud omogući da se brani u postupku koji se pred njega vodi pred specijalnim sudom u Beogradu i pošto je taj isti sud posle izvođenja dokaza koje je predložio javni tužilac iznenada odustao od svih dokaza koje je prethodno sam odredio, odbijajući istovremeno sve predloge odbrane, gospodin Stanko Subotić ispunjava obećanje koje je dao javnosti pre par meseci i ovim putem iznosi činjenice vezane za optužbe koje mu se stavljaju na teret, koje bi inače neposredno iznao i sudu da mu je sud to omogućio. Poštovani novinari, reč ima gospodin Stanko Subotić. Izvolite, gospodine Subotiću. Dobar dan, hvala svima koji ste došli na ovu konferenciju za štampu, a nadam se da ćete izveštaje sa ove konferencije objaviti u medijima za koje radite. Ja bih vas sada zamolio, potrebno mi je nekih 30 minuta da dam svoju izjavu, a posle toga ću biti spreman da odgovaram na vaše pitanje. Kao što vam je moj advokat pre par meseci najavio, zakazao sam ovu konferenciju za medije sa namerom da se obratim javnosti u Srbiji i Crnoj Gori. I to na ovaj način putem videolinka. Jer mi to već 4 godine nije omogućeno, ni dozvoljeno, ni na jedan drugi način. Jedini oblik komunikacije između mene i medija u prethodnom periodu bile su izjave mojih advokata i to preko retkih medija koji su ih objavili, a ponekad istrgnuti izveštaj i delovi dopisa koje sam uredno slao institucijama Srbije, a isto tako institucijama Evropske unije. Moja namjera i želja je bila da sve ovo što ću danas vama da kažem ispričam tužilaštvu i sudu. I to sam pokušavao od aprila 2001. godine. Ali niko nije želeo da me sasluša za ništa. Mnogi su zvaničnici hteli da se sa mnom vide i čuju moj iskaz, privatno i tajno. Ali kada je trebalo da se to desi i da to uradim u zvaničnoj formi, svi su nestajali ili saopštavali da nema potrebe, da je sve jasno i da ja nemam šta tu da dokazujem. U prethodnih 7 godina, koliko specijalno tužilaštvo u Beogradu vodi postupak takozvani akcija mreža, ja nisam ni jedan put pozvan, niti u svojstvu svedoka, niti u svojstvu okrivljenog, da dam bilo kakav iskaz. U 4 godine, koliko traje farsa od sudskog postupka protiv mene, sud je uradio sve da se ja nikako ne pojavim na sudu i takođe ne dam nikakav iskaz. Zato su i raspisali poternicu i odredili mi pritvor, a da me prethodno nisu pozvali niti poslali poziv za sud. Zato nisu hteli da prihvate ni jedan predlog moje odbrane, pa čak su odbili i 5 miliona eura koje sam ponudio kao jemstvo da mogu da dođem na sud i da dam svoju odbranu. U isto vreme, dok se meni branilo da bilo šta kaže, jedan deo državnog vrha je preko pravosudnih marioneta i korumpiranih medija vodio nemilosrdnu kampanju laži protiv mene. Ja se izvinjavam, jel vi mene čujete? Optužujući me i već osuđujući za sva krivična dela koja su se desila na prostoru Balkana u zadnjih 20 godina. Za ubistva,
ratne zločine, ratne pljačke, ubijanje novinara, pretnje predsednicima, ministrima, premijerima balkanskih država, pranje novca, šverc droge, sve što se ikada od kriminala desilo u poslednjih 20 godina. Ta kampanja laži je trebala da nadomesti nedostatak bilo kakvog dokaza protiv mene. Koje su, zbog toga su ovom kampanjom od 10 godina želeli da pokriju sve to. Mojim advokatima nije dozvoljeno ono što je dozvoljeno svakome advokatu u Srbiji, pa čak i advokatima serijskih ubica, ratnih zločinaca i advokatima koji su bili premijera Srbije. Sve predloge mojih advokata su odbili, nisu mi dali da dam bilo kakvu izjavu, tužilac nije želeo ni da se vidi sa mnom, ni da me sasluša po bilo kom pitanju. Sve je unapred bilo režirano, mediji su mi presudili, samo je trebalo sve to naći način kako da se formalizuje. Način je pronađen u lažnoj i montiranoj policijskoj tajnoj akciji koju je samoinicijativno sproveo Dušan Mihajlović i kojom je reketirao bogate pojedince, među koje sam spadao i ja. I kako nisam hteo da platim reket od 20 miliona koje mi je Mihajlović tražio, ta se je istraga našla u rukama Koštuničine vlade, koja je 3 godine sa tim trgovala. Pa kad na kraju nisu uspeli ni oni, pretvorili su te falsifikovane papire u optužnicu. I zamislite, posle svih optužbi javnih, koje su izrekli protiv mene i koje su godinama prenosili, uspeli su da mi nameste zloupotrebu položaja u mojoj sobstvenoj firmi. To delo za koje i sam državni sekretar Homen zove kaučuk delo, što znači kad nemate zašta da ga sudite, zalepite mu zloupotrebu službenog položaja i sve je u redu. Inače, zloupotrebu službenog položaja ne poznaje pravosuđe ni jedne evropske države i normalnog sveta. Pa ga i naši državni organi moraju da ukinu na jesen, ali pre toga žele mene da presude. Upravo iz ovih razloga sam bio primoran da se ovako obratim javnosti i da putem medija, naravno delimično, iznesem i svoj iskaz i svoju odbranu, od koje beže kako mediji, tako političari, a posebno pravosudni klan koji upravlja ovim sudskim procesom. Ono što želim u svom iskazu da kažem, da ovo nije nikakav pritisak na sud i sudski proces, i da je to sklepana kovanica kojom tužilaštvo i Ministarstvo pravde beže od davanja odgovora na pitanje šta će uraditi sa stotinama dokaza o kriminalu i korupciji u vrhu vlasti, vezama Beka i Miškovića sa partijama i državnim organima, o njihovom kriminalu, a koje sam ja u prethodne 2 godine uz obilje materijala njima i dostavio. Da je besmislica takođe da ja vršim pritisak na sud, govori i činjenica da je sudsko veće kojim predsedava sudija Milena Rašić već donelo presudu. Odnosno, presuda joj je doneta već pre 3 godine, još pre 3 godine, kada je rečeno kako treba da završi ovaj postupak. Želim jasno i glasno da vam kažem, da znam kao i većina vas kako funkcioniše pravda u Srbiji. Znam iz krugova najbližih saradnika predsednika Srbije Borisa Tadića, da se njegove želje i zahtevi direktno preko šefa kabineta Mikija Rakića naredbodavno sprovode na ministarku Malović, sekretara Homena i tužioca Radisavljevića. Direktno im Miki Rakić naređuje šta je predsednik zamislio, šta bi hteo, šta mora da se uradi i šta je interes Srbije u tom mom procesu ili nekom drugom. Nekada je to tako bizarno da im samo SMS porukama naredi ko kakvu izjavu od njih treba da da, i kakvu poruku treba poručiti
sudećem sudiji. Ovo privatno kabinetsko doživljavanje pravde u Srbiji je iz tih razloga najproblematičniji sektor vlasti. Prepoznatljiv po skandaloznim presudama, najkorumpiranijoj grani vlasti, reformi koja mora da se poništava, izjavama ministarke i tužioca i sudija koji unapred u javnosti preko medija presuđuju ili oslobađaju ljude, u zavisnosti od toga naravno šta im je Miki Rakić tražio. Ovo u Srbiji znaju svi, koji su na bilo koji način povezani sa pravosuđem, politikom i medijima. Ja ovim nisam otkrio ništa novo, ali sam javno rekao ono što svi znaju i zbog čega će se sudija Milena Rašić u jednom skaradnom sudskom procesu, za koji verujem da će da ga se profesionalno stidi, jer sam čuo da je dobar sudija, ali će ipak morati da donese osuđujuću presudu. I pored činjenice da u toku sudskog procesa tužilac i tužilaštvo nije moglo doneti ni jedan dokaz da potkrepi tu optužnicu. Zato će sudija doneti presudu na osnovu fotokopija koji su pritom falsifikati. Bez jednog dokaza da sam ja bio šef Kertesu, Stanišiću, Stojčiću. Da su najmoćniji ljudi u nomenklaturi, u nomenklaturi Miloševićevog režima bili u stvari moji radnici i službenici koji su me slušali sve što sam im ja naredio. Puno sam vremena potrošio na razmišljanje zbog čega to Boris Tadić radi i šta je tu njegov interes. Pre svega predsednik Tadić to radi zajedno sa svojim drugovima i saradnicima, a koji imaju svoje lične interese kako bih ja trebao da budem uništen. Tu spadaju njegovi drugovi, Srđan Šaper, Nebojša Krstić, Aleksandar Tijanić. I njihovi finansijeri, Beko, Mišković i Vojin Lazarević. Kao i delovi Miloševićevih struktura, državne i vojne bezbednosti, koji su se ugnezdili u Demokratsku stranku, a isto tako i u kabinet predsednika. U jednom od medijskih nastupa sam rekao da iza montirane optužnice stoje Beko i Mišković, koji su preko političara koje plaćaju Koštuničinoj vladi podigli optužnicu kako bi me opljačkali. To je inače njihov metod rada. Ja nisam jedina žrtva. Ova grupa ljudi je uspela da ubedi i Borisa Tadića da sam ja velika opasnost po njega. I da on mora da založi svoj kredibilitet predsednika, da se ja pošto po to uništim. Kao što svi znate, protiv mene je krenula medijska kampanja aprila 2001. godine, kada je trebalo zaustaviti tadašnjeg premijera Srbije u njegovoj nameri da otkriva prošlost i sva zlodela Miloševićevog režima. U vreme kada je Đinđić hapsio Miloševića, isporučivao ga Hagu, kada je zaustavljao švercerske kanale i uhodane načine bogaćenja mnogih u regionu, krenula je medijska kampanja i protiv Đinđića, po uhodanom principu službi. Sad ćeš morati da se baviš sobom, a ne nama. I ja sam iskorišćen upravo kao okidač te medijske kampanje. Sve je krenulo iz Zagreba, iz zvaničnog lista Hrvatske mafije. I od strane mafijaša Iva Pukanića i Ratka Kneževića. Kako bi sprečili politički tandem Đinđić-Đukanović, svi oni koji su se plašili istraga i suočavanja sa prošlošću, našli su se zajedno u Koštuničinom okruženju i krenuli da spinuju laži koje su prethodno sami objavljivali u Nacionalu. Potrebe Koštunice da dokaže da je Đinđić kriminalac i da ga zato treba što pre skloniti, bila je toliko jaka da su oni i njegovi savjetnici zloupotrebljavali svoje funkcije koje su imali
i slali prevedene tekstove hrvatskog nacionala italijanskom tužilaštvu, slali su ih italijanskoj ambasadi, a potom su slali svoje čauše koji su tamo odlazili da ubede italijansko tužilaštvo da na osnovu tih njihovih članaka spinovanih pokrenu optužnicu protiv mene, Đinđića i Đukanovića. Onoga trenutka kada su poslali... Molim? Čujemo, čujemo odlično. Nažalost, jel čujete vi mene? Da, odlično. Nažalost, tu vlast je činila koalicija sa Demokratskom strankom, koju sam godinama pomagao i bio njen najveći dobrotvor. Iz nekog mog čudnog razloga okrenuli su mi leđa i odmah posle ubistva Zorana Đinđića i nisu me zaštitili kada je Koštunica krenuo u moj progon. I svojim ćutanjem odobravali akciju koju je Koštunica preko mene vodio protiv samog Đinđića. Mislim da je Borisu politički odgovaralo da se ja kriminalizujem, jer se na taj način potvrđivala i njegova teza koju je svima pričao, da je Đinđić bio veliki političar, vizionar, demokrata, vanvremenska ličnost, ali nažalost okružen kriminalcima. Zbog čega je inače morao da preuzme stranku i da je očisti od svih Đinđićevih ljudi. To sam nažalost shvatio kasno. Kao i činjenicu da su predsjednik DS-a Boris Tadić i njegovi saradnici bili u tesnim poslovnim vezama sa Bekom i Miškovićem, koji su se u to vreme spremali kako da me opljačkaju i da me pokradu. Pored ovih finansijsko-političkih razloga, postoje i još dva razloga koja su opredelila tako jaku mržnju predsjednika Srbije prema meni. Prvi je taj što sam mu otvoreno saopštio u jednom od susreta koje smo imali za sve svoje poslovne planove u vezi future distribucije štampe u Srbiji, što sam mu objasnio koji je značaj je ta kompanija trebala da preuzme na srpskom tržištu. I isto tako što sam mu objasnio tada sve u vezi večernjih novosti, što sam mu dao dokumenta, papire da pogleda. Objasnio sam ulogu Koštuničinog kabineta i Koštunice samog u tom procesu kupovine večernjih novosti. Objasnio sam mu kako je Koštunica poslao Miškovića i Beka i praktično su nas naterali da kupujemo preko njih. Objasnio sam mu da ti ljudi nisu predali ni akcije po ugovorima kako je bilo napravljeno, a da isto tako nisu ponudili ni novac da vrate u slučaju da su bili onemogućeni da to urade. Sve sam ja to rekao predsjedniku Tadiću davno i on je bio upoznat sa tim. Nažalost, tada nisam znao da su oni njegovi prijatelji i najbliži saradnici poput Srđana Šapera već doneli odluku da sve medije u Srbiji, naravno i distribuciju, stave pod svoju šapu. Ne samo Novosti, Politiku i Futuru, već sve. Kurir, Danas, B92, RTS i distribuciju štampe. Pored ovog, njegov glavni čovjek za medije, Srđan Šaper, već je bio napravio sa Mišom Bekom dil kako mene da izjure iz posla. Kako da mi Beko pokrade novac i kako da ga zajedno podele. Drugi razlog je ljutnja zašto posle dogovora sa Ružicom Đinđić da joj dam novac koji je bio namenjen DS-u. Nisam to uradio odmah, već mi je za to bilo potrebno nekoliko meseci. Ovom prilikom želim da vam objasnim o kakvom je novcu reč. Ja sam naime pomagao DS godinama. Finansirao mnoge projekte za koje ni stranka, a kasnije ni država nisu imale novca. Tako sam u jednoj od prilika otvorio jedan fond u dogovoru sa Zoranom, gde sam uplatio izvesnu količinu novca i dao na raspolaganje tadašnjem predsedniku DS-a.
kako je posle ubistva Zoranova deo novca ostao nepotrošen, ja sam u jednom razgovoru, u jednom od razgovora koje sam imao sa Borisom i sa Ružicom, njima ispričao sve u vezi toga novca i rekao sam mu da je koja je suma ostala još uvijek nepotrošena na računu toga fonda i rekao sam im da oni mogu da raspolažu sa tim novcem onako kako je bio i namenjen. Boris Tadić mi je u prisustvu više ljudi rekao da taj novac predam Ružici Đinđić i da je njoj najpotrebniji. Meni je trebalo nekoliko meseci da tu količinu novca pretvorim u keš, da joj donesem. Znači, u više navrata sam joj davao i u više meseci. Nakon toga, kada sam dao zadnju količinu novca, Boris Tadić mi je uputio poruku da je ljut i uvređen na mene i da nisam ispoštovao njega i njegovu funkciju predsednika. Tu poruku mi je doneo Šutanovac, Dragan Šutanovac, inače čovjek koji nije izlazio iz moje firme i koji je koristio je do maksimuma kada im je to trebalo. Drugu poruku koju mi je doneo Šutanovac je poruka od predsednika koja je usledila odmah posle prve, a to je da on nije zadovoljan i srećan što sam ja, Stanko Subotić, vlasnik Future Plus, kompanija koja je bila najperspektivnija u to vreme u Srbiji i najveća i najkvalitetnija za distribuciju štampe. Paralelno sa pretnjama koje su mi stizdale od predsednika Srbije, kreće i pritisak na pravosuđe da me što pre osude, koju prati naravno intenzivna kampanja preko medija pod kontrolom predsednika protiv mene. Samo su sada optužbe bile mnogo teže. Vrh srpske države me je optuživao za ubistvo hrvatskog novinara kriminalca Pukanića. Iako to nije uradio niko i sam je hrvatski. Jedino što sam ja tada mogao da uradim u svoju korist bilo je da potražim medij gde bih mogao koliko toliko da odgovorim na tako teške optužbe. Jedini ko je prihvatio to je bio Zagrebački Jutarnji list. Ja u tom intervju iznosim svoju odbranu na besmislene tvrdnje da smo Milo Đukanović i ja na bilo koji način umešani u ubistvo Iva Pukanića i pominjem pare i sastanke sa Tadićem i ovo što sam danas s vama pričao, ne baš sve, čisto sa ciljem da objasnim ljudima koji su razlozi te odmazde od strane predsednika Tadića i DS-a prema meni. Niko u Srbiji to nije preneo ni objavio. Ali se meni šalje poruka da ću zapamtiti kada sam se usudio da napadnem predsednika Tadića. Tu se predsednik našao ugrožen od mene, od mojih reči. Odmah posle tih pretnji kreće novi talas pritisaka svih mogućih vrsta. Kroz medije aktivira se Ratko Knežević, koji se pojavljuje kao svedok ubistva Pukanića. Naravno, ponavlja se priča o mom i Đukanovićevom učešću u tom ubistvu. Po medijima se piše da sam pretio Tadiću, da juri ministar Kumalović, sudije, tužioce, optužuju me za razne veze, za razna dela, iz razne veze sa ljudima za koje nikada u životu nisam čuo. Kroz pravosuđe, Miki Rakić naređuje tužiocu i ministarki Malović da se nađe način da mi se optužnica proširi. Tužioca Radosavljevića šalju kod kriminalca Ratka Kneževića da uzme iskaz, samo ne znam koji je iskaz. Poslovno daju nalog svojim saradnicima da mi unište firmu, koja je zapošljavala preko 3000 radnika, koju sam uložio više desetina miliona eura. Preko direktora Telekom i urednika medija, koje je Futura distribuirala uredno, kreću u akciju uništavanja Futura. Signal za početak akcije uništavanja daje ministar Bradić.
To ćete sve naći u štampi, sve stoji dokumentovano i nadam se u dokumentaciji koju vam je, koji su vam moji advokati pre ove konferencije podelili. Sve je to imalo za cilj da se pošalje poruka svakom. Kako će proći ako pokuša da javno iznese bilo koji detalj iz odnosa sa predsednikom Tadićem? Ali i priprema tužilaštvo da protiv mene podnesu kako znaju i imaju optužnicu, ali za neko delo za koje bi mogle da traže moje izručenje iz Švajcarske. Znači, delo po porudžbi. Kao što svi dobro znate, ja sam optužen za izmišljeno delo koje ne postoji u pravosuđu ni jedne evropske države. Čak ni Rusija nije htjela da prihvati zahtev za moje izručenje zbog takvog izmišljenog krivičnog dela. Kako im se medijska priča o meni, kao kriminalcu svetskog kalibra, rušila, jer je jedino što su uspeli da montiraju zloupotreba službenog položaja u privatnoj firmi. Hteli su pošto po to da mi nakaleme neko teže krivično delo, pa da na osnovu toga traže od Interpola moje izručenje. To je bio cilj koji su ljudi iz kabineta Borisa Tadića naložili Snežani Malović i Miljku Radisavljeviću, koji su ovi grčevito pokušavali da ispune. Kako naravno nije bilo dokaza, morali su dokaze da izmišljaju. Naravno preko svojih vernih plaćenika, u medijima, koji rade za njih. Sada bih vam pročitao samo deo onoga zašto sam sve bio optužio. Kampanja, inače, moram vam to reći, je krenula, a vidjet ćete posle po kraju šta ću vam ispričati, zbog čega vam napominjem ovaj slučaj. Kampanju je pokrenuo Braca Grubačić. Znači, čovek koji je bio sa Dadom Vujasinović kada je bila ubijena u Beogradu, sa koje još nisu nađene ubice, njene ubice. Drugi čovek je Dragan Vučićević. Oni su osnovali jedan list u Bosni Panoramu, koja je služila da se pokrene kampanja protiv pokojnog Đinđića. I tu se prvi put u mom životu pojavljuje u medijima moje ime. Mesec dana posle toga, na bazi tog članka, naravno uz dodatak onoga što je Tijanić pripremao, to radi 15.5.2001. godine Nacional. Naslovi koji su figurirali, evo ja ću reći samo nekoliko naslova, pošto na Googlu ima 55.300 članaka kada se ukuca Stanko i ubistvo. Subotić uz pomoć Đinđića i Đukanovića želi imperiji na Balkanu. Cane skriva Karadžića i Mladića. To da ste znali, mogli ste kod mene doći pre bi naši. Kako Cane maršira na Nišku Drinu. Dimni oreol nad srpskim premijerom. Moram da vas podsjetim na ovo, mnogi od vas su i zaboravili. Mislim, teško je se setiti nečega što se događalo pre 10 godina. Koštuničin saradnik izjavljuje, Cane je glavni šef organizovanog kriminala na Balkanu. Kontroliše podzemlje, ozvučio Koštuničin kabinet, naredio likvidaciju Momira Gavrilovića i Vanje Bokana. Đinđićeva i Subotićeva i Đukanovićeva mafija, to su naslovi. Balkanski bos želi ućutkati svedoke. Đinđić ujedinio mafiju i politiku, to izjavljuje Medojević. Radomira Stojčića Bađu ubio prijatelj premijera Đinđića. Što znači jaja, tako? Nek Cane objasni ko je ubio Duška Jovanovića. DSS, ko i zašto štiti Subotića? A Knežević isti dan objavljuje, Knežević povezao Caneta sa 9 ubistava. Mafija preti Borisu Tadiću. Cane i Đukanović uklonili sve protivnike. I naravno onda u Srbiji svi ovi koji su me prevarili i izvarali onda traže navodno zaštitu policije pošto su ugroženi od mene. A od mene su ugroženi tako što sam dao intervju i što sam im Hrvatskom jutarnjem listu i tako što sam im obećao. Što sam im obećao da ću sve ovo reći javno ako mi ne budu dozvolili da se branim
na sudu, kao i svaki građanin koji ima pravo da se brani od optužbi u svakoj državi na svetu. Kada sve ovo delimično čujete, jasno vam je koliko je to zastrašujuće. Ja sam na to mogao da reagujem samo na jedan jedini način. 2009. godine sam dobio od mojih advokata iz tužilaštva iz Italije dokumentaciju koja tamo figurira u procesu koji žele mene da uvuku. Kada sam dobio tu dokumentaciju, video sam šta je to unutra od dokaza što opterećuje mene i zašto bi mogli eventualno da me gone. Našao sam unutra memorandume od neke ekspert unit tima Koštuničine vlade. To niko nikada nije čuo, ali verujte mi da to postoji. Ja dokumenta sam objavio, znači imate ih, preko interneta ih možete iskinuti. I izjave novinara, spinovane vesti o kojima sam vam malo pre pričao i tekstovi Hrvatskog nacionala. Znači iz Koštuničinog kabineta su sve to uradili. Unutra ne postoji u toj dokumentaciji nijedno krivično delo koje sam ja izvršio, ni jedan mafijaš koji govori da je poslovao sa mnom, a svedoci su oni koji su po nalogu pisali te tekstove. Kada sam sve to video, shvatio sam da više nemam kud. Otišao sam kod tužioca u Ženevu i podneo sam krivičnu prijavu protiv svih tih ljudi. Skupio sam dokaze kompletne protiv 23 osobe, da su organizovano i kriminalnim radnjama radili sve kako bi me poslovno uništili. Kako bi me reketirali, uzeli novac i preoteli imovinu i poslove koje sam imao. U krivičnoj sam prijavi dokazao da su mi tim radnjama naneli štetu od preko 200 miliona evra. I to je bio glavni motiv ove grupe. Među njima su bili bivši sadašnji političari Srbije i Crne Gore, urednici medija, kriminalci i tajkuni. Napravio sam i svoj sajt sa namerom da dokazi i činjenice o mom progonu postanu dostupne svima. U jednom slučajnom obraćanju javnosti izneo sam tvrdnju da se protiv mene vodi montirani sudski proces iza čijeg iniciranja stoje pored političara Beko i Mišković. I da su to uradili da bi me oterali iz Srbije, da bi me pokrali 40 miliona evra i da bi se tim novcem kupili večernje novosti Luku Beograd. Posle toga, tužilac je javno najavio da će moje navode ispitati. Ali to nije radio. Da bih mu pomogao, ja sam tužilaštvu poslao detaljnu dokumentaciju oko mojih navoda, potkrepljenu desetinama dokaza, ugovora, bankarskih uplata, izjava svedoka, spiska učesnika. Predao sam detaljno sve dokaze oko toga kako me je bivši ministar unutrašnjih poslova Dušan Mihajlović reketirao, ucenjivao i iznuđivao mi novac. Na dodatne zahteve tužilaštva predao sam i sve detalje oko kriminala Manojla Vukotića, para koje je uzeo od kompanije VAC, ugovora koje je nezakonito potpisivao, kao i računa na kojemu je taj novac legao. Predao sam i dokaz o uplati novca DSS-u u iznosu od pola miliona evra, što je bio direktni reket od strane Dejana Mihajlova i Dragog Mićevića. Nisu mi odgovorili, verujte mi, još uvek. Možda ne razumeju cifre kada se pišu na francuskom. Tužbe sam podneo još u Velikoj Britaniji, Francuskoj i Crnoj Gori. Svi ti moji pokušaji da nadležnim institucijama predam dokaze o zaista pravom kriminalu i razlozima zašto se protiv mene vodi taj montirani sudski postupak i tako prljava kampanja, završili su ćutanjem nadležnih institucija i još jačom medijskom kampanjom protiv mene. Namera im je bila
da činjenice o kriminalu, o svojim miljenicima i šefovima, prikriju. Valjda time da će onoga ko iznosi dokaze diskreditovati, pa zato i nema potrebe da se proverava šta je ta osoba rekla. Verujem da su vam moji advokati isto tako dostavili u dosijevu koji je tu, svu dokumentaciju koja govori u prilog ovome što sam vam pričao sada. Kako se posle ovih mojih nastupa i aktivnosti slika o pravoj pozadini moga progona počela polako da probija u javnost, tako su pritisci na sud da se što pre donese osuđujuća presuda postajali sve snažniji. To je bilo toliko očigledno za sve one koji učestvuju u procesu, ali i za one čak koji su malo ozbiljnije pratili šta se događa u medijima. Koordinirane akcije sudije Milene Rašić, koja je počela da odbija sve zahteve mojih branilaca, do te mere da su morali javno da napuste tu lakrdiju osuđenje. Zajedno sa javnim izjavama tužioca Radisavljevića, ministarke Malović ili sekretara Homena, koje su o mene neprestano iznosile. Toliko su bili pritisnuti od strane Mikija Rakića da su 2 godine pre završetka procesa najavljivali da ću brzo biti osuđen, da je dokazano da sam kriv, da je sve rešeno i da ja izlazim u stvari u javnost jer se plašim zakona i njihove pravde. Pored toga izmišljali su i nova krivična dela, pa sam tako pretio predsedniku Tadiću, ministarki Malović, tužiocu, direktoru javnog servisa. Optuživan sam za ubistva, prodaju droge, hapšen sam u Argentini i Brazilu sa brodovima kokaina, krio se po šumskim pećinama sa Šarićem, bežao podmornicom iz Crne Gore u Afriku i tome slično. To su sve bile poruke moćnika koji upravljaju Srbijom. Da zaćutim i prestanem da pričam o parama i o poslovima, jer ću proći još gore. Za sve to vreme, mnogi od njih su mi preko posrednika nudili dogovore, pacifikaciju problema sa državnim vrhom. Mnogima od njih nije smetalo da dođu kod mene, dok se vodi ovaj proces, da pokušavaju da uspostave poslovne odnose, a mnogi od njih i rade određene poslove. To je sistem vladavine Borisa Tadića i DS. Preko medija i svojih sudova i tužilaštava vam nakače problem, silujući zakon i nemate šansu da se odbranite i dokažete vašu nevinost, a onda je jedini mogući način da se sa njima nagodite. Zato služe savjetnici, drugovi, prijatelji, novoupoznati tajkuni, advokati i sl. Oni vas kontaktiraju, nude dogovor, koji je uvek izražen ili čisto finansijski ili poslovni. A dok vi gubite vreme na te dogovore, oni vas preko sudova i medija dodatno pritiskaju. Vama vreme curi i spremni ste na sve. U velikom broju slučajeva ti pregovori služe da vas samo anesteziraju, da vam pažnja padne, da se lažno nadate i naravno da u međuvremenu najvažnije ćutite, pošto ima šanse da se spasite. I kad vas stigne poternica ili presuda, tada je već kasno da kažete bilo šta, jer ste lice sa poternice, kojem naravno niko ne treba ništa ni da veruje. Nažalost, i ja sam bio jedan od mnogih koji su na taj način naseli i izgubili dragoceno vreme. Kako izgleda u praksi ovo što sam vam ja danas govorio, imali ste priliku da čujete od mojih advokata. I shvatite o kakvom silovanju pravde i pravosuđa je u tom procesu reč. Što se tiče sada glavne stvari, procesa u Rumenki, naravno da znamo kod tog događaja dosta. Kao u ostalom i svi građani koji su imali priliku u tom vremenu da čitaju u medijima, pošto su mediji pisali opširno o svemu tom. Moja u tom slučaju je uloga jasna, apsolutno legalna i čista.
Sve ono što se meni stavlja na teret je laž. Slučaj Rumenka je bio državni posao. Radili su ga najmoćniji ljudi u državnom aparatu Slobodana Miloševića. Jovica Stanišić, šef državne bezbednosti. Radovan Stojičić, šef javne policije. I Milorad Vučelić iz predvladajućeg SPS-a. Ako je proces vođen u Beogradu, onda su ti ljudi trebali da sede na klupama, a ne ovi drugi. Pošto sam se sa svom trojicom poznavao i uveliko bio smatran za državnog dobrotvora, koji je reagovao na sve njihove dotadašnje zahteve, pozvan sam od strane njih trojice. Rečeno mi je da je potrebno da se nabavi novac za izbeglice iz Baranje i Slavonije, koji su prešli u Vojvodinu posle potpisivanja reintegracije. Za njihove kuće, imanja i poslove. Od mene je traženo da obezbedim cigarete u vrednosti od 20 miliona maraka koje bi država prodala i od te zarade finansirala ovo prethodno što su mi rekli. Kada su došli kod mene, doneli su mi specifikaciju u kojoj sam video specifikaciju robe koja im je bila potrebna. Unutra je bilo 80% otprilike programa Makedonije Tavak i 20% programa Filipa Morisa. Ja sam im rekao da nažalost tu ne mogu da im pomognem, da su drugi ljudi koji distribuiraju te programe, ali ako žele, mogu sa njima da ih povežem. Rekao sam im da je za makedonski program Vanja Bokan i rekao sam im da je za program iz Filip Morisa, koji je bio dopreman iz Holandije ili već iz Belgije, odakle dopreman, da su to radili Milija Babović i Radomir Živanić, zvani Baja. Problem je bio u Vanji Bokan. Vanja Bokan nije dolazio dugo godina u zemlju, bio je u sukobu sa vlašćom. Navodno je finansirao Vuka Draškovića i SPO, tako se pričalo, ne znam detaljno. Rekli su mi da ne mogu da mi odgovore odmah zbog toga da će ići da razgovaraju sa Slobodanom Miloševićem. Posle par dana su me pozvali i rekli su mi da su razgovarali sa Miloševićem i da su dobili odobrenje. Da Bokan može da dođe u Srbiju, da uradi taj posao i da mu oni garantuju bezbednost. Bokan je došao u Beograd, ja sam ga u komuni izdavačkoj kući na Senjaku upoznao sa tim ljudima i oni su stupili u poslovni odnos. Što znači? Ja bih vas podsjetio. U to vreme je Jul na čelu sa Mirjanom Marković imao velike ambicije da posao cigareta preuzme od državne bezbednosti i od države i da ga dodeli svome sinu Marku. Kako bi došla verovatno do tog cilja, ona je angažovala svog visokog službenika Jula, Mirka Kulića, koji je bio ujedno i šef poreske uprave i šef finansijske policije. Da bi kompromitovao taj posao, on je poslao inspektore u Vojvodinu u magacine koji su bili pod nadzorom državne i javne bezbednosti. I prošli su tako kako su prošli. U novinama je pisalo svim, možete naći, ako ne možete, javite se meni, ja ću vam poslati. Šta je sve pisalo? Nije bilo nikakve krivične prijave tada. Niko se nije bunio. Jedino se Milošević pojavio, koji je taj sukob smirio. Posle toliko godina, ljudi koji su radili, znači, u državnoj bezbednosti, taj posao sam siguran danas rade i dalje u državnoj bezbednosti. I da zauzimaju vrlo visoke funkcije. I u javnoj bezbednosti. I da su u političkim partijama unutra. Tih ljudi nema nigde. Oni danas žele da kažu, sudski proces su poveli protiv mene, zbog toga me nisu ni želeli nikada da dođem u Beograd i da dam izjavu. Ja sam u Beogradu, da vam kažem, pre nego što je pokrenut postupak protiv mene, bio manje više minimum 4 puta mesečno. Bio sam im na dohvat ruke kada god su želeli da me saslušaju, pitaju. Međutim, da su oni mene tada pitali to,
Oni nemaju potrebe da me pitaju, pošto oni to vrlo dobro znaju. Nek otvore malo dosije unutra, pa da vide ko je šta radio. Ali su želeli da urade ovo što su uradili i mene su našli za idealnu žrtvu. Tužilac je doneo, na samom suđenju, molim vas, je utvrđeno da je firma Sukses, koja se bavila uvozom, jeste firma koju je osnovala državna bezbednost. Da sa mnom nema nikakve veze. Ja za tu firmu do suđenja nikada nisam čuo. Ali sud to nije interesovao. Brže bolje su zaključili suđenje i nisu dozvolili svedoku da dalje priča o tome. Inače, čoveku koga drže kao taoca preko 3 godine u zatvoru, za delo za koje i da je kriv, ne bi bio više od godinu dana. Znači, oni ga drže unutra, od njega zahtevaju svakoga dana da promeni svoj iskaz, da mene lažno opterećuje. I sada, kada je na suđenju počeo da priča istinu oko svega, onda je sudija prekinula suđenje, otišla je negde pola sata da se osveži, vratila se unutra i rekla je proces je gotov. Završeno, idemo na završnu reč. Kada shvatite kako se grčevito danas štite svi poslovi državne bezbednosti i sav kriminal koji su ti ljudi činili, i koliko su oni i danas moćni. Eto vam odgovora zašto nema rešenja ubistava. Ni Dade Vujasinović, ni Slavka Ćuruvije, ni Radovana Stojčića, ni drugih stotine ubistava koje su se desila 90. godine. Pošto sam ja najavio ovu konferenciju za novinare i kako očekujem vaše pitanja, izvolite. Hvala, gospodine Subotiću. Idemo na pitanje. Izvolite. Molit ću vas samo da podignete ruku da bi Snežana videla i dodala vam mikrofon. Izvolite, da li ima pitanja? Zamolit ću vas, koleginica se javila pre vas. Izvolite. Jelena Arsenović, Frankfurtske vesti. Gospodine Subotiću, govorili ste o tom fondu koji ste osnovali sa Đinđićem. Čemu je bio namenjen taj fond, o kolikoj količini novca se radi? I zašto ste prebacili Ružića Đinđića, koje to je bilo namenjeno Demokratskoj stranci? To je malo nejasno ostalo. Da li ste čuli? Jednom prilikom, dok sam se sreo u susretu sa Zoranom Đinđićem, koji se odigrao u Italiji, u Milanu, novembra meseca 2000. godine, imali smo jedan dobar i prijateljski razgovor. On mi je ispričao da u Srbiji je zatekao kase prazne, da su kase DS-a takođe prazne i da je potrebna preko neophodna pomoć praktično za sve akcije i Demokratske stranke, a isto tako i države. I on onako šaljiv kakav je bio, ajde sada vi bogatuni da date vi neki sada fond da bi mi mogli malo sada da radimo. Ja sam, inače, sa njim bio, znači, u odličnim odnosima, tako da sam bio i u mogućnosti da mu pomognem. Rekao sam mu, doći ću u Beograd, dogovorili smo se i dogovorit ćemo se, reći ću ti kakav bi fond mogao i koliko da odvojim za to. Kada sam došao, sam neposredno, posle možda mesec dana, zajedno sa mojim knjigovođom u Beograd, bili smo u Demokratskoj stranci, bila je prisutna i sekretarica Biljana, mislim da se zvala. Tada smo se dogovorili oko toga fonda i on je meni ispričao otprilike zašto im je bilo u tom momentu najneophodnije. Bila je neka pomoć koju je pravio za decu koja su nezbrinuta za kampove njihove. Trebao mu je novac za hale neke koje su promovisali i otvarali, sportske mislim da su bile. I znači, vid pomoći koji je bio najneophodniji Srbiji u to vreme. Zoran je koristio taj novac, u stvari stranka, i kada su ga ubili, deo novca koji sam ja namenio za taj fond je ostao unutra. I ja sam, naravno, iz tog razloga, njegovom nasledniku, Borisu Tadiću, rekao za poreklo toga fonda, ispričao mu sve o tome i dao mu na raspolaganje taj novac.
U situaciji u kojoj se nalazila porodica tada i s obzirom on šta je rekao da stranka želi da to da Ružici Đinđić zato što joj je neophodno, verujte mi, meni je bilo svejedno, meni je bilo čak i drago. To je bio moj novac, ja sam mogao da radim sa njim šta god sam hteo. Znači nisam morao ni da ispričam to ni Ružici ni Borisu. Prema tome, to je bila moja odluka, novac je bio namenjen DS-u, ja sam ga DS-u i preporučio i rekao da mogu da ga koriste, oni su rekli kome da ga dam i ja sam ga dao. Izvolite. Morate da koristite mikrofon jer se ne čuje. Da, da, ali morate imati mikrofon. Izvolite. U iznosu novca se radi. Možete precizirati. Novac koji je sadržao fond i koliko ste predali Ružici Đinđić. Fond, taj fond koji sam uplatio je sadržao 5 milijana dolara ukupno novca. Ružici Đinđić sam predao, ako već hoćete precizno, 19.1.2007. godine, 200.000 dolara. 19.1.2007. godine, 80.000 švajcarskih franaka. 19.1.2007. godine, 375.000 eura. 5.2.2007. godine, 170.500 eura. 16.3.2007. godine, 281.120 eura. To je sve ukupno preračunato u eure, 1.031.620 eura. Hvala. Vidite, taj novac mi je bilo teško da ga pribavim ranije i da ga dam Ružici ranije. Žao mi je što pričam o ovome, ali morao sam sve ovo da kažem. Da bi shvatili dvoličnost Borisa Tadića i DS. Hvala, izvolite. Izvolite, kolega. Kolega su... Može. Milojko Pantić, kolumnista Lista Danas. Gospodine Subotiću, nastavljam se na ovo prethodno pitanje. Dakle, Boris Tadić je predložio da se novac iz tog fonda da Ružici Đinđić. U svojoj opširnoj priči rekli ste da se stvar završila tako što se Boris Tadić naljutio na vas. Nismo čuli da ga niste ispoštovali, niste ispoštovali funkciju predsjednika države. O čemu se tu zapravo radi? Ako je on predložio da se novac da Ružici Đinđić, zašto se onda ljutio na vas? Kako je došlo do toga da Boris Tadić odjednom promeni odnos sa vama? To je odlično pitanje koje ste mi postavili. On je verovatno mislio, kao i neki drugi ljudi, ja to ne razumem, da ja imam neki novac koji se nalazi kod mene kući u autima, ko zna gde je, u džakovima. I kada mi zahtev neko napravi za milioni nešto eura u kešu, ja to treba da uradim za 3 minuta. Ja, verujte mi, sam objašnjavao i Šutanovcu i Ružici da im dopremim, da su mi tražili i otvorili račun, da im taj novac uplatim na račun, ja bih bi im uplatio istog momenta. Pošto su mi tražili u gotovom, inače, da vam kažem, gospodine koji ste mi postavili pitanje malo pre, sa Borisom Tadićem sam tada bio u većem društvu ljudi, gde postoje i svedoci za to što sam ja sada vama pričao. I ostali dokazi, naravno. On mi je tražio da ja to njoj predam. Ja sam kasnije Šutanovcu rekao, ja se stvarno izvinjavam, ja novac nemam u kešu. Da bih podigao toliku količinu novca, potrebno mi je stvarno dosta vremena. Ja ne razumem, nisam tada u stvari shvatao o čemu se radi. Borisu Tadiću se žurilo da ja u stvari dam Ružici te pare, pošto se radilo o ozbiljnoj količini novca. I sada povežite datume, 16.3.2007. godine. Sam im predao zadnju sumu novca. 3 meseca posle toga su podigli optužnicu protiv mene. Učestvovali su u njoj, odobrili. Pa zašto je Boris Tadić sedeo sa čovekom i družio se koji je kriminalac, za koga danas priča da mu je životna opasnost od mene,
I uzimao mi pare 3 meseca pre toga i znao je sve i oko večernjih novosti, tajkuna i svega ovoga, što vi kao javnost niste imali pojma. Zato što je mene bilo stid i sramota da se ovako na ovakav način brani. To je za poslovnog čoveka inače katastrofa. Da izlazi u javnost i da priča o svojim odnosima, o novcu, o parama, reputacija njegova u poslovnom svetu više nema isti značaj. Međutim, naterali su me u situaciju u kojoj se danas nalazim i prinuđen sam na ovo da uradim. Ja ne klevećem nikoga, ne pričam laži, spreman sam da odgovaram za svaku reč koju sam danas dao, a isto tako sam spreman da dokažem sve ovo što sam vam danas govorio, a ne kao oni da mi montiraju optužnicu, da me optužuju za nešto što je radila služba državne bezbednosti i da mene ganjaju po svetu preko 10 godina zbog toga i da mi ugrožavaju život mene i moje porodice. Da li se Boris Tadić pitao da li je ugrožen moj život i život moje porodice kada njegovi čauši izjavljuju i javno me optužuju najviši državni funkcioneri države Srbije? Ja sam spreman da zajedno budemo na suđenju, na javnom trgu, i ja i svi ovi ljudi o kojima sam vam govorio, a vi da nam presuđujete odmah posle toga. Izvolite, izvinjavam se što sam upao u žar. Izvolite, koleginici, izvolite. Jasmina Karanac, B92. Gospodine Subotiću, rekli ste da vas je Dušan Mihajlović reketirao i iznuđivao da vam je uzimao novac. Kada je to bilo, na koji način i u kakvim ste odnosima bili sa Mihajlovićem, budući da ste jednom rekli da vas je on obavestio o policijskoj istrazi mreža koja se vodi protiv vas? To je, tačno vam ste mi mnogo pitanja postavili, ali ću pokušati da vam odgovorim sve ukupno ovako. Prvo ću vam reći da je vaš direktor televizije, Nenad, kako se zove, Matić, Veran Matić, dolazio inače kod mene u više navrata u tom periodu. I on je bio vrlo dobro obavešten o tome. Isto tako mogli ste pre da pitate njega nego mene, ali nema veze. Naravno, ja ću vam sve odgovoriti u originalu. Bio je kod mene i kada su ga ocenjivali Mišković i Miša Beko, kada su hteli da mu otmu B92 na silu, ja sam mu dao, gospođo, jel me čujete šta, vi ste mi postavili pitanje. I pošto sam mu dao svu dokumentaciju u vezi večernjih novosti, gde se vidi kriminal koji su napravili Mišković i Miša Beko, zajedno sa vladom Vojislava Koštunice. To mu je bilo dovoljno da se odbrani od tih ljudi. Tako da je unutra znao sve toga. A što se tiče Dušana Mihajlovića, mene kada je Brankica u prvom intervju intervjuisala i pitala o tome, ja stvarno nisam mogao tada da verujem da te laži i takva neka konstrukcija političko-mafijaška, policijska, može da se pretvori u ovu vrstu progona i u ovu vrstu procesa. On je mene pozvao, Dušan Mihajlović me je pozvao kod njega u kancelariju. Bio sam u više navrata. Imate sve detaljno napisano, datume i sve u izjavama i u dokumentima koji vam je dostavio moj advokat. Ali evo ja ću ispričati o tome, ovo što mogu. Došao sam kod njega, on me ponudio piće, muca nešto čovek, ne razumem ga, nikako nije mogao da sastavi rečenicu pola sata. Onda mi je počeo da me grli da sam zemljak i tako dalje, vadio je neku torbu ispod stola, punu ovoliku, odela nekih, kiton i nemam pojma, i verujte mi, nudio mi je odela, ministar unutrašnjih poslova mi je nudio odela od Šanera. A onda posle toga, on mi je izvadio mi je, evo ovo, ovako, vidite, ovo, ovako neki organigram, i koji mi je pokazao, i samo mi je ovako dao taj organigram, i ja gledam organigram, i vidim Milošević, Slobodan, i ja ispod njega, a ispod mene šefovi državne bezbednosti, samo šteta što tada nisam znao, drugačije bi im naredbe davao. I ja mu kažem, a šta je ovo? A on kaže, ma to je neki pisac, Vuković, znaš, piše knjigu neku, ma nema veze, to je da je nebitna stvar. Znači, to je u prvom slučaju. Ja sam mislio, verujte mi, da je on lud čovjek. Ja sam otišao posle tog sastanka sa njim, pošto sam poznavao pokojnog Vladana Batića, ispričao to sve Vladanu Batiću. Batić ga je zvao predamno. Okrenuo ga telefonom i pitao ga, Mihajloviću, šta to radiš?
On je onda počeo da mu se pravda, ne, nema veze, ali isto tako, znači, verujte mi, ispljuvan je bio Batić preko telefona, znači nije razumeo ništa, on je samo pljuvao i nešto pričao gluposti. Posle toga, ja sam otišao, bio u Švajcarsku gde i živim inače, on je počeo da dolazi u Švajcarsku, pa je počeo da dolazi u Francusku, pa je donosio torbe vina i ostavi mi, izvadi mi vino neko iz Makedonije i ostavi mi torbu da mu ja stavljam pare unutra u tu torbu. Ja sam onda počeo da ga prijavljam. Ja sam ga prijavio švajcarskim vlastima, prijavio sam ga francuskim vlastima, prijavio sam, znači, niz prijava i dokumenata postoje da je ministar Mihajlović mene reketirao i ucenjivao. Imate video sam izjave neke od čoveka koji je dolazio sa njim, Slobodana Radulovića, zajedno, da mi traže 15 miliona novca da kupe C-market. Ali za njih, ne za mene. Tako da, ja ne znam šta da vam kažem. Ja sam se našao bio u situaciji vrlo teškoj, kada vas ucenjuje ministar unutrašnjih poslova, koji vam donosi neke akcije za koje znate da niste učestvovali, da sam učestvovao. I ovo uradio, zašto me opterećuje? Verujte mi, bilo bi mi jeftinije da sam odgovarao za to. Štetu koju sam pretrpeo sve ove godine, finansijsku, moralnu, prelazi sve ove sume o kojima oni pričaju i lupetaju. Uostalom, evo, reći ću vam samo, molim vas, samo jednu stvar koja je vrlo važna. Ministar Kamalović, specijalni tužilac Radisavljević, izjavljuju da sam ja dužan državi 60 miliona eura. Evo, a ja vam kažem da sam video u dokumentaciji toj koja je navodno dokumentacija koja je tereti mene u tom procesu. Početna cena i iznos i vrednost obaveza prema državi je nepuna 4 miliona maraka. A oni su onda angažovali sudskog veštaka koji je tu, ko zna kojim matematičkim operacijama i uvećavanjima kamata gde je obračunavao, verovatno iz tog perioda se seća jezde da fine, 30% dnevno kamate, jer on je došao, do 60 miliona su došli javno, a u tužbi danas stoji da je to 20 i neki milion. Zamislite sada, tužioc javno priča, specijalno, da ja dugujem državi 60 miliona. Evo, ja vas molim, pitajte tužioca i pitajte Snežanu Malović, odakle njima 60 miliona. A pozovite sud i pitajte sud koliko miliona po tom krivičnom delu je država po njihovom oštećena. I bez obzira što nemam nikakve veze sa tim. Znači, oni su želeli, pošto po to oni lažu. To su ljudi koji lažu. Najstrašnije je da vidite ljude koji bi trebali da dele pravdu svima nama, koji su lažovi, čauši, poslušnici nekoga kabineta i privatnog tima. To su razlozi zbog čega više nikada ne bi ni došao, verujte mi, na to suđenje. Sem javnog suđenja na javnom prostoru i mestu, a da nam sudije budu građani. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Izvolite, koleginice. Doroteja Čarnić, Politika. Ja bih se vratila na onaj deo kada ste pričali u sukobu sa Borisom Tadićem, pa ste rekli da je povod za to bilo to što vi niste imali onu količinu keša, milioni nešto evra ste pomenuli da biste odmah isplatili, već vam je za to bilo potrebno nekoliko meseci. Kako ste razumeli da je to bilo razlog da posle toga usledi takva medijska kampanja protiv vas i ovaj montirani sudski proces? Ja sam vama rekao više razloga ukupnih, zbog čega je on to sve uradio. Ja sam se tu praktično namestio ljudima koji su imali potpuno druge planove od planova koje sam imao ja. Moji planovi su bili da napravim veliku distributivnu mrežu koja će biti moderna i savremena, koja će raditi poštujući zakone u državi. Interesovalo me da napravim strateški dogovor sa partnerima i izdavačima koji su imali i finansijsku moć i znanje da mogu da pariraju u tom projektu. Međutim, naišao sam na ljude koji su već to sve isplanirali da oni to imaju, ali bez para. Da imaju sve medije, sve distribucije da budu u njihovim rukama.
Ja kada sam pričao, ja sam pričao, jagnje pričalo vuku. I žalilo se na neke probleme da ga boli noga. To i vama kažem, bez obzira na to što sam čitao vaše članke u Politici koje pišete, i pišete o meni kao da se poznajemo dugo vremena i da znate o meni sve. A profesionalno bi bilo kada pišete članak da me pozovete i pitate šta ja mislim o tom. Pa bih vas molio da drugi put to uradite. A telefon će vam dati moj advokat Adić. Hvala, izvolite. Da li se još neko javlja da postavi pitanje? Koleginica sa desne strane. Izvolite, koleginice. Jelena Janković, dopisnik prve. Gospodine Subotiću, mene interesuje, rekli ste da ste bili dugo godina dobrotvor Demokratske stranke. Koja je tačna satisfakcija za to? Šta vam je obećano? Da li je bilo iznuđeno? Da li je bilo dobrovoljno? Možemo malo više o tome. Hvala. Dobro je, dobro vam je pitanje. Što se tiče moje pomoći Demokratske stranke, počeo sam da je pomažem još od 95. godine. To sam radio apsolutno dobrovoljno. To je jedina stranka koju sam dobrovoljno pomagao. Meni je bilo zadovoljstvo da pomognem akcije koje je imao Zoran Đinđić i pre rušenja Miloševićevog režima, a tek mi je posebno zadovoljstvo bilo posle rušenja režima. Zašto je on sve koristio novac i trošio novac, nisam nadgledao i nisam pratio skroz. Ali znam da je bio pošten čovjek i da je taj novac trošio za akcije političke koje su imale i kada im je bio najpotrebniji novac, ja sam im bio pri ruci. Hvala. Imamo li još pitanja? Ako pitanja nema... Izvolite. Izvolite, kolega. Zoran Božinovski, istraživački slobodni novinar. Inače imam i svoj sajt Bure Vesnik se zove. Evo, gospodin Cane me prepoznao. Imali smo 4 susreta na Svetom Stefanu u septembru, avgustu 2019. Ja bih vas molio znači, samo jednu stvar. Postavio bi nekoliko pitanja. Vas koji vodite tu emisiju, ovu konferenciju. Gospodin koji je došao ovde, sada u zadnje vreme, ima veliku potrebu da za iste ljude po istom receptu iznosi laže i neistine. Jedina stvar koja je istinita u vezi ovoga čoveka koga... Ne bojte se pitanja, ostavite me da vas pitam. Je ta da je preko mojih advokata mi prodao jednu svesku iz Makedonije tabak i obećao još dve. Za tu svesku je dobio 80.000 eura. Ispadate smešni, gospodine Subotić. Nije obećao da će doneti, nije. I ja ne želim, molim vas, da odgovaram. Da odgovarate, u redu je. Apsolutno. Sada ispadate smešni. Kolega, ja vas molim. On je novinar, on je kriminalac. I ja na pitanja kriminalaca ne želim da odgovaram uopšte. Ja vas molim da ovom kriminalcu uzmete... Hvala, oduzit ću vam. Pošto ja sa tim kriminalcem ne želim da pričam. Odgovorim na vaše... Molim vas, uzmite mikrofon tog kriminalca. I molio bih vas ovako, verujte mi ovako, kolege toga čoveka, taj čovek je jedan od najvećih kriminalaca koji postoji na Balkanu i koji sramoti vašu profesiju. Ako hoćete da znate sve o njemu, i šta je radio i kako je radio, pozivam vas da dođete u Ženevu u mom trošku, daću vam 1001 dokaz o njegovom kriminalu i kako je to loš čovjek. Ja ne želim da taj loš čovjek propasti ovako divan dan koji smo mi imali. Hvala. Da li ima još pitanja? Izvolite koleginice. Izvolite. Neka se javi Tijaniću da mu daje nagradu. Izvolite, koleginice, molim vas. Aleksandra Adžić, Blic. Ovako je, možemo malo o odnosima sa Crnom Gorom. Vaša uloga, znači, pošto Crna Gora je 90-ih bila poznata kao tranzitna zemlja za šverc cigareta, kakva je bila vaša uloga u tom poslu i, znači, vaši odnosi sa tadašnjom i sadašnjom crnogorskom vlašću? I zamolila bih vas još jednu stvar. Naveli ste da i dan danas imate kontakte i da vam raznorazni ljudi, znači, to je ljudi koje ste vi optužili da su krenuli u hajku na vas, preko posrednika, znači nude dogovore, da ti ljudi dolaze kod vas, nude vam razne poslove, da malo i to objasnite. Hvala.
Što se tiče pitanja koje ste mi postavili o Crnoj Gori, prvo pitanje. Izvan konteksta je ove konferencije, ali ću vam odgovoriti. Ja u Crnoj Gori imam odlične odnose, znači, i sa Milom Đukanovićem i sa ostalim ljudima iz državnog vrha Crne Gore. U toku iz 90. godina ja sam bio distributer i jedan od najvećih u stvari distributera, tri najveće kompanije na svetu, duvanske, gdje sam plasirao i prodavao te proizvode. Crna Gora je ubirala od toga svoje prihode koji su bili redovni, posao je bio apsolutno legalan i u tom poslu ništa nije postojalo što je nelegalno. To je što se tiče toga posla. Što se tiče ovoga ko mi iz Srbije daje informacije, i to je, mnogo ljudi u Srbiji ima koji nisu zadovoljni aktuelnom vlašću. Ima mnogo ljudi u DS-u koji nisu zadovoljni kako se vodi DS. Ima dosta ljudi koji znaju istinu o ome što sam vam ja pričao i žao im je što se sve ovo događa. Pa dolaze i pričaju mi sve to. A za sada, zbog istrage koja se vodi u Švajcarskoj i koja je u toku, gde sam saslušavan više puta od strane policije, detalje o ljudima koji su dolazili ovde, a koji su inače i snimljeni, i njihovi razgovori koji su imali sa mnom, i u hotelu gde su boravili, postoje zapisi i dokumenta o svim tim ljudima. Danas, zbog te istrage, ne mogu da vam kažem imena, ali ubrzo ću biti u mogućnosti da vam sve to saopštim i budite sigurni da ću vas nazvati u Dragi Blic da vam to prvo saopštim. Pošto vi inače ste mene i moga života, života najbolje. Rekli ste i da vam nude neke dogovore, znači, malo da to pojasnite. Sve ako se nudi neki dogovor, znači, to je već druga stvar, ne ovo što ste sada rekli, to je znači jedno, da vi imate insajdere u DS-u, ali je druga stvar, rekli ste da vam nude neke dogovore. Pa upravo o tome se i radi, zato što u procesu koji se vodi u Švajcarskoj, ne bih imao, verujte mi, problem nikakav da vam kažem da nemam zabranu od strane tužilaštva u Švajcarskoj da iznosim detalje iz operativnog rada njihove službe. A to je deo toga. Ti ljudi dolaze u Ženevu i kod mene dolaze i ovde se to i događa, pošto ja ne mogu da dođem u Srbiju i u Beograd. Tako da molim vas, imajte razumevanja prema meni zbog toga. Hvala. Da li ima još pitanja? Molim. Ako pitanja nema, možemo da završimo. Zahvaljujem se gospodinu Subotiću i novinarima koji su se odazvali u ovako velikom broju. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.